stotinu dece iz Staropazovačke opštine sa nestrpljenjem je čekalo da počne žurka u hiljadama litara pene. Zabavi je doprinela muzika i sunčan dan, a raspoloženje mališana bilo je iznad svih očekivanja. Mnogi od njih naveli su da im je ovo najbolji dan na letnjem raspustu. Lepo mi je i želela bih još više pene da se još više zabavim. Šta ti je najzabavnije? Šta radite ovde? Pravimo sneška, pravimo frizure. Predobro! Šta je najbolje? Pa pene mnogo! Si prvi put na pena partiju? Da. Ti se dopada? Super! Baš je dobro i ovo nam je prvi put imamo ovde u Bigu i baš je dobro, odlično. Prvi put sam na pena partiju i baš je lepo, baš imam pene i baš je onako zabavno. Organizatori su se potrudili da pen ima dovoljno za sve prisutne, pa je tako žurka potrajala gotovo 3 sata. Organizujemo svaki vikend u drugom gradu, u drugom Bigu. Prošli vikend smo bili u Obrenovcu, Big Obrenovac, sada je Big Pazova prvi put. Radimo, fantastična je žurka, baš ima puno dece. Iznenađen sam za prvi put, pošto obično kad prvi put radimo u nekom gradu, bude manje dece, a svake sledeće godine, pošto već po Bigovima, od samog otvaranja Biga, kad je Big došao u Srbiju, smo počeli da radimo sa njima pena party i evo do dan danas i svake godine sve više i više gradova. Već narednog vikenda Big Pazova centar sprema novo druženje za mališane. Povodom evropskog prvenstva 13. i 14. jula bit će upriličen događaj koji promoviše sport, zdrav način života i timski duh među decom. Očekuje se interaktivni i zabavni prostor gde će i devojčice i dečaci moći da učestvuju u raznovrsnim fudbalskim igrama i aktivnostima.